Sedi ovde, ti sedi ovde, ti sedi ovde, ti sedi ovde, Terza, sedi ovde, pričala je Mirica, sedi ovde. Nije to, nije to, nego su suzdržali zbog Marka. A ti, kurvo, ti odeš kao pričaš, kao ravna linija. Pre sedam dana mi govoriš, Aleksej, ti ste porodica. Ne, slažem se s tobom. Pa je bio klip, to je bio klip. U dva dana sam ja video. Čekaj da ti kažem, šta je problem? Ona meni jeste rekla da je, gledaj ovo, ako ti ja kažem, ako vidiš poruke, ako vidiš sve, ako vidiš za nekoga i sve, ti meni dođeš, radiš mi to da ja ne mogu da spavam. A ti, pičko, šta si očekivao? Ti si kao šmeker, kao ušao si u zadrugu. Kao ti si kao... Prvo, pička jedna smrdljiva koja je bio zaljubljen u Dalilu, iskoristio Sandru Rešić, to prva stvar. Druga stvar, došao si tu, sve mi drugari, ti kao, znaš, kao naš ovo, ja mu kažem, neka, neka ona gleda, ima pravo da radi šta hoće, sve. A šta si ti došao? Šta si ti došao? Samo te pitam, šta si ti došao da si igraš sa mnom? Da, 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 slažem se. No ti jebe, mamo, slušaj, kažem, postoji neka stvar koja je, samo ti kažem, postoji neka stvar koja ne može dostojanstvo i ne može čovjek da istrpi u realitiju. Evo ja da ti kažem, ako ti je neko jebu devojku koja te radiš... Hoćeš da mu jebemo mater? Ne, bre, ajde, gasiraj, gasiraj. Mene cijelo društvo se odreklo zato što sam oprostila. Evo, sad ćemo ja jebati. Ma ne, bre, ne ložite se. Alo, vas dvoje, neće lože se. Dođi vamo, alo, pa nemojte, ste retardirani. Evo, pusti. Sutra će će ja. Ali nećemo ga prijeti. Može svako, batalite. Evo, može, vi ćemo. Samo da mu kažemo nešto. Samo ćemo kažemo nešto. Nema šta, nema ništa. Evo, kuniti su na moj. Alo, iskulirajte, ste normalni. Čoveče, neću ga pipnuti fizičku. Ništa, ne trebate vi ništa. Niko ništa ne treba. Batalite, šta vam je to ona ispriča? Tako je, tako je. Kako je da idete tamo da se ne gasirajte? Samo da tamo da neće biti uzme tuše matora. Sedite ovdje s njom. Ne ulaze na priče, treba ih karati. Da, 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 tuđina, tuđina je srću, to mi je katastrofa. Jebat ćemo ga veselo. Ma nije problem to, slušaj, predsjeća, nije problem to. Jebat ćemo ga sad, evo. Nego što sam ja oprostila stvari koje se ne opraštaju. Evo sad ću da... Sumaš, ja sam bila sa devojkom koja mi je više značila nego Anita, bez ovo što sam bila u braku. Totalno dve različite veze, s tri godine živela. I bio mi u kući, on bio s Teodorom, bio mi u kući sve. Ja sam mu prostirala nekom, ko što mi je rekla Anita, kajem ti se, kajem. On je plakao, grebo na kapiju, sve, Čedović ga vraćao, da. Da, ja mu oprostim da bi se on oprao, da bi se on oprao u narodu ko Anita, znaš koliko ga je bolo kurac za mene. I šta, slušaj ovo, šta mi pretiš? Sa mojim ortacima koji su bili u mom stanu, koji su uhapšeni zbog udre. Pa evo, ja ti kažem, ja sam... Pa to ti što? Šta? Evo, šta si došao sad ovdje da mi se sveteš, da mi muvaš kao ženu, kao ono... Ja, gledaj ovo, ja dana, ceo dan sam rekla, kad su mi ljudi prilazili, ja sam rekla, neka je Anita, neka radi, neka ništa. Dok mi večeras nisu rekli da svi, svi gledaju. Gledali su se međusobno. Ja jebe mamu, gledaj ti kažem, kao što ti kažem, za nešto postoji obraz. Znaš koliko me boli kurac, ući u sledeću sezonu, a neću da me neko psihičke bre ovde jebe. Da me neko pravi bre budala, pa nisam ja landela kurva po gradu. Nisi došla, ne, nisi došla ovde kao igračka neko s kogodu. Jebem li ti mamu ja u pičku šmekersku. Šta me mu jebe mamu, ja i njemu i ovom bre. E, nemojte, e! Pa nećemo ga dirati. Ne, nećemo, samo ćemo kazati nešto. Nemo. Neću ga dirati fizično. Nećemo. Sutra ćemo mi da kažemo, brate, sutra. Ne, samo ćemo mu kazati nešto. Ne, bre. Kojem je razlogom maleni ušao, pa možemo... Dobre, mamu, ujepo! Evakuacija! Ša! Ajde. Svaki dan turiranje. Alo, svi! Ajmo da klopam, file. Ajmo, ajde. Ajmo. Ajde. Ajmo. Matura, zar ti, evo, sad izvini, ali realno, zar nije bolje? Pa mojko ne soli, pam. Zar nije bolje ovako se dešava, da ti se neko zgadi, brate, i da te apsolutno ne nosiš? Ne, nije bolje, ovo nije situacija da je neko drugi, razumeš? Ove situacije ti se neko, baš lepo da više nemaš ono kao i opa, meni je žao. Dobro, ne može, ne može. Ne svata koja hoće. Znam.
Ja sam ti rekao, a šta sam ti rekao kad je ušao lik? Sam ti odmah rekao. Znamo, šta si ti potresao zbog njega? To je lik za ono, izbjegavate. Aj, sam vera, pa nemoj da ti... Dobro, dobro, ali... Znam. To dublje priču ima, to mnogo dugo sve traje. Mora bi da ti prepričam sve. Mora tako. Ćemo da klopamo, pa ne. Ne bi ja da je Marko bio tu, da ste mi bili tu, nego na šta je problem? Videla sam da pričaš. Što u tom trenutku ja pričam sa Deodorom i njih dvoje mi se smeju u facu. I onda priđem joj i kažem, reko, šta je kurvo? Šta je bilo, reko, kurvo jedna je raspala. Treba da pustiš da ti se samo zagine. I ona kaže, šta je, kao, ajde, kao, dođe. I ja njemu dođem i kažem, a šta je ti, reko, ćeš da pričaš za gudru, šta? Šta imaš da pričaš za gudru, šta? E, reko, sutra ćemo da pričamo za gudru i za sve. Matora, treba. Jebem li ti mamu ja u pičku? Dobro, ali... Znaš čime on meni preti? Šta je bilo, rekla mi... Brate, rekla sam da se skloni, uvela sam je u kuću. Nisi trebao ni da ideš, razumeš? Zato što se jedno dočekali, sedim s Teodorom, pričam ovako. I Teodora mi kaže kako je ova pričala njoj, kako je boli kurac. Mene je zvala Tamara TikTok da mi ispriča sve. I slušaj, ja sam ovdje učin. Dora mi ona stoji, Anita stoji, Anđe. Oni jedno drugo gledaju sve u se. Kaže neko kurvo jedna raspala. I ona meni kaže šta je bilo, rekao kurvo jedna, rekao sutra ćemo, rekao da pričamo kakva si ti kurva, rekao kako je to, a njemu pričam i kažem, a ti sve što budeš ima ono što si mi pretio za gudru, rekao i za sve, ti sutra reci ono šta je bilo, ja uzmem i klepim ga sa onim, rekao to. Sa čim bre? Čovjek ovako stoji ispred mene i gleda u nju bre. A sa čim si to tako uradio? Sa cigarama, ništa. A da? I on kao šta, kakav gudre, kažem ono što si mi pretio. Slušaj, da meni uđe neki anđelo. Da mi se sprda sa mozgom i kurva ova, koja je pred 7 dana govorila kao kako mene i Alekse i porodica, ovo ono. I pričali su i bilo je sve. Gledaj ovo, on je pametan. Da nije ovakva situacija, on bi poklekao odmah. Nego i on malo ima u mozgu, znaš ono, drill, tek je ušao, razumeš što ću da ti kažem. Ja njega znam, on bi klekao odmah, ti misliš da nekom Anita ne sviđa, da nekom nije zgodna, pogotovo njemu. Šta bio s Dalilom, šta, razumeš? Dalila je ozbiljna riba za to. A nije Dalila riba za nju, da nima je za nju boginja. Dobro, kad za Natašom rada nije bio. A me razumeš? Sad gledaj ovo, ja mu dolazim, šta, kao sad vas dvoje ste meni, ja pričam sa Teodorom Bebičinom, ona mi sve priča. Ne mogu da verujem, ja sam se razočarala, ja i ovo, on. Ti igra sa Slađom, igra sa Urošem, igraš ovo, šta je poenta? Da mi izludite, Marko, brate, ne postoje realice za mene koje mogu da trpim. Ma Matora, ti moraš... Ovde su umešane stvari koje bi ja tebi kao drug, da mi daju 5 minuta, rekla ispred kapije. Razumeš da su me svi ozdradili? I to... Misliš da je umešano? Samo ti kažem, ona me na sve to navela. Kako je on pričao, kako ovo za gajbu sve. Ona. Ona je pisala statuse, ona je radila sve. I sad neko ko me radi kompleks od uvek, od Ane, od pokojnog Jelketa, od njegovog brata čerka, od Ane s kojim je bio pre Teodore, kojim radi kompleks od mene, on, brate, kako ti kažem, mene ne gleda tako i onda ova dođe, razumeš, jede govne, to radi i sa Sanjom. To su ti ta kurvinska posla, nego ja to nisam znala dok mi nije Žana rekla, dok mi nije rekla Bala Valada, dok mi nije rekao Meda. Pa čekaj, Meda ga odvede, brate, u Sarajevo, razumeš, da muva Meda ribu, odvede ga u Hills kod Medinih drugara, kod Balove Lame i kod svega i on muva Medinu ribu s kojom je doveo. Pa što ti misliš, što više on ne radi tamo u sportu ili vamo? Razumeš, nije to problem, to je trajna karakterna osobina. Pružaš mi ruku, sve zataškano, sve. Druže, ali imaš makar neki osjećaj. Šta si došao da mi se svetiš, što ćeš da mi gledaš ženu kao i da vi kao bacate kao od sinoć. A samo ti kažem, zamisli, ovo je tek 1,5, nije prošlo ni 2 dana. A zamisli tek da ja sad nisam to. Nego nisam mogao da istrpim, razumeš, pričao s Teodorom. Ovako pričamo ja i Teodora i to. Samo gledaj, smuči će ti se vrlo brzo. Prema kome? Ja da imam osjećaj, sutra sve uzimo što je moje. Kome ja da ostavljam? Moje dukserice, moje trenerke, kome? Imaš mamu, imaš sestru koja se čuje sa našim drugom, koja vara muža, imaš sve. Koja radi stvari, pa što? Što? Nije sestra, ja? Tetka. Tetka, da. Pa što ja? Evo imaš sad, razumeš?
ravna linija, ne osjeća ništa prema meni, vidi ona iskre. Pa ja sam s Tamarom bio sa ovom TikTok. Rekla mi je Tamara da ništa neće meni da kaže, nego da će kaže tebi. Za palačinku, ona mu prišla i rekla mu, ljuta sam na tebe. On rekao, kao što, kaže ona, nisi mi kupio palačinku. I on otišao da nao je palačinku. Jebem li vam, ja mamu, slušaj me, ja tebe razumem. Mene boli kurac da budem, samo ti kažem što. Kija. Dejan, pičke mater, to meni je ovdje život, ja sam odrasla u ovoj kući. Samo ti kažem, kogod su moji roditelji bolesti, šta god. Neću da trpim da me skurva iz Kruševca. Ma daj, ma. Jedan klinac iz grada, koji spava kod kebe, nosi Rolex, jebom u mom stanu, meni prete. E, sutra ćemo da pričamo sve i nek se zna ko je matora, ko je oprostio. Ko je uhapšen usta? Što mene nisu zvali na razgovor nikad? Ko je uhapšen? Čemu pričaš? To se nikad nije desilo. Pa nikad se nije desilo. To ova kurva njemu kaže koja me klepila za 50.000. Pa zna, to nema veze s mozgom. Nikad u životu, slušaj pa ti kažem, snimak kako izgleda moj stari ima žera. To zna Milan Milošević. Da meni prete neki kurac. Samo zbog tebe sam večeras izdržala. Ma nemoj slučajno da reaguješ. Samo zbog tebe, da meni prete neki kurtoni. Da meni prete neko. Razumeš? Ma ko da prete? Ona je kurva bila sa mnom kad je mene ovaj poslao poruku. Odmah sam se javila, pitao me da mi vrati pare, on sad izlazi iz zatvora. Pitao je da mi vrati pare i da mi vrati duplo više. Sam rekla, ne treba ništa, nemoj da mi se javljaš zato što sam u braku, zato što ne želim ništa da imam. I znaš cijelu priču? I ti radiš ovo. Neka. Pusti, veruj mi, pusti, gledaj, pusti i pričaj šta hoćeš. Ja ne mogu kad Melica večeras budi, kad se ja budem u znoju. Kako anđelo spava i sa Sanjom i sa njom, kako ih ja bodem nože. Znaš koje ja su ove imam? Ne mogu da se izborim sa tim. Ma, tebe, ne ima ti te kako, vidjet ćeš. Ma vidjet ćeš i brže će te proći nego što misliš. Šta si ušao, šta? Da iskaraš i šta, kao šta, ti si kao šmeker. Uvijek iskar. Šta tebo, gledaj, 5 dana ćeš da crkneš, posle toga će tripovati, veruj, pa ja to, ja Dejanu kad sam pričao, mislio sam lud i mrzeo me najviše na svetu. Što mi se nisi svetio napun, gde su ti tvoji momci, gde su te tvoji isterivači dugova, gde si ti sa Rolexom, gde si ti, što me ne nađeš negde, neko na što je bilo kod Alana Kadrovića, ja kupim ovo, tu šebez, idem kući, oni idu na mani, ja kažem idem kući zbog Anite, on mi kaže nemoj, ja kažem slušaj i meni Marko je krivo, još kažem i tvoje ime, što se tako desilo, još mi Marko rekao daj to, razumeš, on kaže ma znam i vamo tamo, još ga pitam, sve normalno pričamo, pružaš mi ruku i ti kao šta, došao si 1,5 dana i sprdaš se sa mnom, šta nemaš ovdje ribe kao, nego ćeš da se sprdaš sa Anitom. Pa tu gledaj ti nju. Što gledam nju? Gledaj, slušaj me, druže. Ti shvataš da neko ko mi je stao ispred banke, kad smo okačili ti i ja, ja sedim u pijaci i odem da dignem tamo pare. I čovjek mi kaže, hoćeš ja da kažem gdje je nađena gudra, gdje je ovo, gdje je ono. Pa nek idu u policiju, na gdje je izjel? Jebim li ti mamu, ja u pičku smrdljivo. Nek idu u policiju. I slušaj, ja ti posle svega, njemu, a ovaj kloša što mi šalje jesu poruka i sve, pružim im ruku, sve, ja njima nikad ništa nažal nisam uradila, samo sam im dala pare, sgajbu, nikad ništa. I ti kao ulaziš u kao treći put u zadrugu, kao ja ću kao da zablistam ovo, ono ti ovo da zablistaš, da mi se zabi... On je rekao, prvi, on je rekao kada ulazim prvi put kao sad ću kao da se pokažem u punom sjaju, neću da dozvolim. Čekaj, stani, šta si ti ušao kao sad, ja sam 7 godina ovdje polupana i vjerujem, poverovala sam toj ribi, eto, neka, jesam, da je najgora na svetu, verovala sam mnogo veće i šta? Ne postoji stvar za koju mi za Sanju nije rekao, kurva, šta će ti, jebe se, ovo, ono, sve, i ti na kraju budeš sa njom. Evo sad, ovo je kurva, ovo je ovalo, šta ćeš ti sa njom? Pa šta ćeš ti tako lep, mamini, fini sin, šta ćeš ti sa njom? Veruj mi. Ali Marko, ja tebe razumem. Ja tebe razumem, ja tebe šta ti meni pričaš. Ali veruj mi, da bi ti gore bilo da ti se na... Veruj mi, brže će, napolju bi ti sve duže trajalo, pazi šta ti kažem. I to... Što ih ne bi izubijala i izašla napolje? Što? Aj, matara, da im si normalno. Što je ne bi se postavila u facu i rekla,
I ovako sad ovako priđem, najnormalnije mi priđem i kažem, slušaj me, kurvo, ološu, jebem li ti, mamo, jesi to htio? A ti ne misliš da se oni neće sami izubijati kroz vrlo kratko vreme? Ali ja ne, Marko, ne mogu više to da trebam. Kurim ti se, neću ni tebe da potrećujem, ali imam osjećaj da ludim. No, pričaj šta god hoćeš da... Ali ludim. Ti misliš da... Ja kad vidim, Nenada, ovako, kad vidim kako je tebi, ja tebe razumem, razumeš koliko ti je teško i sve. Razumeš, ali ja ludim. Samo se smiri i gledaj. Došao, samo ti kažem, iskreno, bila sam srećna kad sam videla njega, kad nisam videla Mateju. Evo, verujem, mislim mi još gore. Jer sam mislila da makar malo poštovanja će ovaj imati ako nema ona. Kako ne kapiraš, niko nema danas poštovanja. To znaš i sam. Pa šta, kao došao da budeš mekar na moje nesreće? Ne, bolite kuraca. Neka budeš mekar. Nek radi ono što hoće. Ti gledaj sebe da središ i da naučiš da želiš. Sreći se to lupati u glavu. Svakom. Veruj mi. Lepo ti kažem. I to brže nego što misliš. A tebi će tad boli kurac. Tako je. Tebi neće ni interes. Gledaj da tebi bude samo da naučiš da živiš sa tim. To si ja ne znam kako te toliko boli. Neko je jebe ubio u mozak. Ona plače za nekim koji... Ne plačem, nego ne mogu da dozvolim da me neko pravi budalom. Ali ne pravi te više budalom, ti se završila, ideš svoj put. Neko kome sam dala gajbu, kome sam oprostila, što mi je jebao devojku koju sam najviše volela. Bilo kog ih jebe oboje. Neko ko mi preti kako će da kaže, ti si rekla da sam ti ostavila lisice i ovo i ono. Nemo ja da kažem šta je bilo. Šta? Ušao u kape, video stan, sve prevrnuo, izašao i to je to. Ništa. Čovek koji je živeo, kokin, brat živeo tu, čovek nikad ništa nije nađeo, nikad nisam išao na razgovor, ništa. Ti kao meni pretiš. Ma, vidi. Jebem li ti, mam? Vidi na kraju... A šta će, be, ko je Indijan? Znaš ti ko je to Indijanac, burad? I oni vibratori, ona... A taj novi je i mene isto, ne. Unem ti se, ja sam sad počeo ono sve što si mi ti pričala... To ti je ona... Da vraćam. To ti je...